Od očaja do sjaja, tako neke moje kolege opisuju jučerašnju utakmicu naše reprezentacije fudbalske sa Slovenijom. Ja očaj videla, sjaj baš i nisam, ali dobro, to nam je, što nam je, kako smo igrali, šta nam se dešava, da li nam se uopšte nešto dešava ili je to realno stanje kako je sada, možemo li protiv Danske, možemo li do druge faze, koja je najslabija karika u našoj reprezentaciji ili ja to nekako drugačije vidim, možda ljudi koji su u fudbalu i koji su stručni vide to bolje od mene. O tome između ostalog pričam sa mojim narednim gostom, on jeste stručan, iskusan, dugo se bavio fudbalom i to ne onim običnim, uspešnim, igrao od Dubočice preko Radničkog, pa onda imao jedan kiks u karijeri, potpisao za Crvenu zvezdu, ne znam zašto, ali dobro. Pa nakon toga igra u Španiji, vratio se u Radnički i sada trenutno radi sa mladim, talentovanim ljudima u školi fudbala Real. Sa mnom u studiju Goran Goci Stojiljković. Goci, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došao. Svi imamo pravo na kikseve neke, ili da? Pa te tako i ti sa onom Crvenom zvezdom, ali dobro. Šalim se ja malo. Ja ti malo prekažem, ja se nerviram kad gledam ove naše, ti kaže, ja se uopšte ne nerviram. Pa dobro, to što sam tebi rekao, imam stvarno i mislim sad, ako ljudi previše očekuju, onda će da se iznerviraju. Aha. Ako gledamo onako pozitivno na evropskom prvenstvu, smo, nadamo se svi da možemo i bolje, navijamo za naše. I evo, imamo još jednu šansu pa sad. Dobro, ali sad ti meni reci, ali nama opravdana ta nada s obzirom na našu igru i protiv Engleske, a naročito na jučerašnju protiv Slovenije? Pa iskreno, ovo se sve ponavlja već duže niz godina. I, ajde, mi nismo učestvovali na evropskom prvenstvu davno. Lepo je da učestvujemo, ali bili smo na svetskom prvenstvu u Kataru. Isto smo previše očekivali, isto smo mislili da imamo najbolju ekipu na svetu, pa nekako kad dođe utakmice i neka realnost je da nije baš tako. Tako i ove godine, gledajući kakav sastav imamo, kakvi su to igrači svojim klubovima, kako igraju, kako je, da kažem se, sto kvalitetni igrači koji daju veliki doprinos u svojim klubovima. Neki problem postoji kad dođu kod nas i kad dođu u reprezentaciji, nešto negde fali. Šta fali? Pa dobro, sad u fudbalu je stvarno jedan kompleksan posao napraviti dobar tim i dobru ekipu. Početi od atmosfere, od uticaja trenera, od poštovanja igrača prema treneru, od disciplini u igri. Mnogo stvari treba da se nameste da bi to funkcionisalo, nije samo dobri igrači. Aha, jel oni deluju kao tim? Jel tebi oni deluju da, da su timski igrači? Ili su previše individualisti i nekako možda malo i sujeta prorati, s obzirom na to, na gestikulacije koje smo videli juče tokom utakmice, pa se ljute jedni na druge, pa ili to možda normalno kada se igra? Znaš kako, oni meni ne izgledaju kao tim, zato što izjave koje daju, mi smo tim, mi smo Srbija, mi smo ovo, mi smo ono, na kraju kad dođe utakmica, nešto fali, ovo što kažem, i onda svako igra neku svoju igru. Mislim da tu fali malo disciplina u igri. Ja ne mogu sad da pričam iskreno o tome šta baš fali, jer verovatno nemam pojma šta je trener zahtevao od njih. Kako da igraju, kako da se ponašaju, gde da rade pressing, kako da stoje na terenu. Verovatno je to neki taktički potezi trenera. Aha. Ja o tome ne znam. Ali očigledno da ono što mi vidimo kao navijači, da to ne funkcioniše. Očigledno da ta taktika nije dobra, da? Pa, nešto ne funkcioniše, nešto nemamo baš dobru igru, nemamo, što bi ja rekao, ono što smo mi godinama ranije u Radničkom i radili, da se ljudi koliko god znaju da se bore. Da se bore maksimalno. Mene to najviše nervira. I onda prođe nam celo poluvreme i nismo šutnuli na go. Igramo protiv Brazila, mislim. Neverovatno, ali je tako. Tako je. I onda verovatno svi naši ljudi koji, svi smo mi, nemamo drugu zemlju, ovo je naša zemlja, navijamo svi za našu reprezentaciju. Svi očekujemo mnogo više, na kraju se udavimo, da kažem, gledajući neki fudbal koji je dosadan, koji je prevaziđen, koji ne privlači navijače, pa da izgubimo 5-0, pa nema veze. Ajmo da damo 4 gola, ne znam ja. Mi nismo šutili na gol, imali smo probleme u organizaciji igre, falilo nam neka energija, što svi pričamo, nemamo energije, kao da smo igrali dve utakmice uzastopno.
Tako je. I tu smo negde. Znači, ne bih ulazio u svakakve teorije zavere oko igrača. Mislim da su ovi igrači koji su pozvani, da su oni stvarno i najbolji. Posle možda dužih godina, dužih niz godina, mislim da je konačno, da su konačno pozvani igrači koji zaslužuju da budu tu. E sad, što na terenu to izgleda malo drugačije, možda mi nismo narod koji trpi neku preveliku disciplinu u igri i da smo mnogo poslušni kad radimo nešto, nego na kraju svi slušamo šta treba i kad dođemo da igramo, onda svako igra neku svoju igru. Tako. Za razliku od Katara, ovdje čini mi se da ta odbrambena linija, poslednja linija, pa i funkcioniše. Čini mi se. Ajde, ti ćeš mi reći, Golja, nemaš pojma i imaš pravo da mi to kažeš, ali nekako bekovski smo, čini mi se, sada loši. Pa, ono što svi vidimo, bar na ovoj zadnjoj utekmici, je to da, što kažeš, ta zadnja linija je okej, koliko toliko su sigurno, nisu grešili, sve to. Mi igramo neki sistem 3-5-2, ti bekovi treba da budu i visoko i da imaju što više centra šuteva i ne znam ja šta, ali iskreno, tu se mučimo. Malo se i mučimo i malo se mučimo u organizaciji igre. I imamo dva beka, dešnjak igra na levoj strani i levak igra na dešnoj strani. Jer se to tako radi, ja to nisam čula do sada. Ajde sada da čujem od tebe. Ne znam, to je malo čudno. Dobro. Malo je čudno, ali opet kažem, verovatno su oni to vežbali tako da bude. Naročito ako uzmem u obzir da gore imamo i dva visoka špica koje čekaju te centar šuteve, gde je vrlo komplikovano da bek kontra nogom centrira dobro, mislim, mora da stavi na drugu pa da vrati to. Malo je onako... Ne rezonski, ali možda neko drugi vidi rezon. Odakle znamo. Dobro. Koliko to smeta kada postaviš igrača da igra na mestu na kom inače ne igra? Levi bek da igra na desnoj strani, desni na levoj, centar da igra, napadač da igra defanzivu, je li tako? Imali smo i to kod Vlahovića, čini mi se. Koliko to smete igračima? Ti si i napadač bio, je li tako? Ja sam bio napadač, da, pa dobro. Generalno gledano ono što je moje mišljenje, a naravno ne mora da bude tačno to, ali mislim da smo imali problem, veliki problem u igri, u organizaciji igre, od početka, od starta, kad imamo loptu, da naši igrači, ti vezni igrači nisu dovoljno, ekipa se nije dobro kretala, nisu stajali dobro na terenu da bi se otvorio prostor, da možemo da uđemo u igru i da onda koristimo i bekove, i špiceve i ne znam šta. Negde smo tu, tu nam je negde bio, organizacija igre nam je bila loša i onda kada nemaš organizaciju, onda igrači loše stoje na terenu i svaka je lopta povratna, igra se sporo, nemamo ideje, igra je nezanimljiva, čekamo neki centaš od slučajni da bi dali go, to je već onako sreća. Nije nešto što se radi na terenu i što se radi na treninzima i kad se sprema. Tako je. Verovatno se ovo što su oni igrali prvo poluvreme ne radi. Da, pogotovo pa i sa Englezima i sa Slovencima, da stojiš i da čekaš da vidiš šta će da se desi, mislim, zaista, a da ne ideš na loptu, to je meni potpuno... Sve u svemu, ajde Englezi, mada smo i tu bili u egalu, da kažem. Ali dobro, kukavički smo ušli u meč. Kukavički isto malo, onako sa velikim respektom. Ali nismo bili toliko loši. Ja sam stvarno očekivao da ne podcenjujem ništa, ni Sloveniju, ni bilo koju zemlju ne podcenjujem. U današnje vreme svi igraju fudbal, svi treniraju, svi rade. Samo sam mislio da mi stvarno imamo bolji kvalitet od njih i da možemo na taj kvalitet da ih dobijemo. Realno gledano, po meni je trebalo da bude 2-3-0, da je normalno sve bilo. To sad pričamo o Sloveniji, ili da? Pričamo o Sloveniji, ali eto, fudbal je možda zato i zanimljiv. Zato što nekad i ako si bolji od nekog, ne mora da znači da ćeš dobiš. Da ti kažem, ja gledajući našu reprezentaciju, valjda zato što i srcem gledam, emotivno gledam, meni to ništa nije zanimljivo, ja se samo nerviram. Ali sam sinoć gledala Špance i Italiju i zapravo vidim zašto sam nekada voljela fudbal da gledam, koliko je lepo i kad jednostavno i lepo za gledanje kada neko zna šta radi. Vrhunski sport, svaki vrhunski sport je mnogo lep. Svaki vrhunski sport, znači nema dosadnog vrhunskog sporta. Kad igraju dobri igrači, kad igraju, da kažem, profesionalci, u smislu da slušaju da budu profesionalci i da imaju disciplinu u igri. I to uvek dobro izgleda, uvek je lepo. Atraktivno je, puno šansi, dosta trčanja. Pasevi fantastični. Da, sve možeš da vidiš bukvalno. Sve, sve, bukvalno. Ovo što mi imamo problem je taj, ja mislim da to je početak svega, a to je verovatno ta disciplina u igri, gde verovatno naši igrači nemaju tu disciplinu ili nemaju neki respekt. I s Englezima i juče sa Slovenijom sve pošlo na bolje kada su izmene
izvršene i kada su mlađi igrači ušli u igru. S Englezima Tadić i naš mali Ilić, koji je start bio sa Slovenijom, ali zapravo kada su Birmančević i Samarčić ušli, čini mi se da kao neku novu energiju da su dali momcima. Pa, onako, znači, ja sam prošao sve te faze. Bio sam mlad igrač, bio sam star igrač i mislim, sportski je da neko ne može više ili da nije u vrhuncu forme ili godina ili tako dalje. Imamo mi tu neki problem kod nas da uvek imamo da neka imena koja možda trenutno su dobri igrači, ali nisu u formi, da neko mora da igra zato što se zove tako i tako. Po meni je onako vrlo pogrešno, zato što neko ko treba da igra zaslužuje to na treningu ili onako kako igra u klubovima. Ako nije u formi, možda se zove kako god hoće, ne bi trebalo. I sad, ja sam uvijek za mlade igrače, ta energija koju... Kako se mi čini ovi mladi? Birmančević, meni su oni baš bili dobri. Evo, baš i kad je ušao, Samarčić kad je ušao, unio nešto novo. Totalno nova nešto energija. Nešto se igra ubrzala. Isto to vidim kod Ivana Ilića, da kad on ima loptu, da je to nešto drugačije, da je mnogo brže, da je mnogo pokretljivije. Da ekipa odmah izgleda bolje, brže delujemo, da taj prostor se ne zatvara pošto se igra brzo. Tako da ja ne bih gledao ko je koliko godina, ali da je u onom što se traži i da je u pravoj formi koja treba. Ilić Mali bio fantastičan protiv Englezima, nije respektovao, doći ću i do tebe, on je zapravo tvoje dete, je li tako? Tako je. Može da se kaže da je tvoje dete. Naš Nišli je odavde, trenirao je kod mene 5-6 godina, stvarno vrhunski profesionalac. Mislim da je malo i genetike. Njegova mama je bila vrhunska košarkašica. Aha, jel da? Dobro. Najbolja košarkašica u staroj Jugoslaviji je bila. I verovatno puno uticaja ima i ta genetika na to, ali mislim, dečko je mlad, igra već 3-4 godine na vrhunskom nivou, ima 22 godine, već ima ne znam koliko nastupa u reprezentaciji. Stvarno jedna ozbiljan predstavnik naše niške škole odavde. I naš neki ponos veliki. Ja ga nisam gledala do utakmice s Engleskom, pa kada je ušao, apsolutno nije respektovao, bez obzira što su takva imena bila protiv njega. Zaista fantastičan bio, juče takođe bio fantastičan. On je starter juče bio, ili tako? To nije se vidio, on je Slovenac koji inače čekao svaku šansu čeka za kontranapad, pa nije mu dao da mrdne, nije došao do lopte uopšte. Ovdje, drago mi je da sam i misli da ovako razgovaram, jer ne treba mnogo da pričam, već sve znaš. Ja više pričam o tebe, ili da? Pratila si, gledala si, sve znaš u temi. Ali to je ovo što kažem malo, pred tim mladi igrači 21-22 godine, to je sasvim neka druga energija. I kad pričamo o ovim igračima, oni su stvarno jedni vrhunski talenti, vrhunski profesionalci igrači. I kad uđu, odmah se vidi da smo mi drugačija ekipa. Ja da se pitam nešto, ja bi više tako nešto stavljao da igra, više mladih, koji su željni dokazivanja, koji imaju još ta puno godina da pokažu, nego trpeti nekog ko možda, eto, treba nekom dati medalju, pohvalnicu, zahvalnicu za sve što je uradio, ali ako ne može više, pa nikakav problem nije. Tako je, pa evo i Luka Jović je ušao, ili tako? Da, i Luka je ušao. On nije starter bio. Luka nije bio starter, on radi se isto o jednom dobrom igraču koji u zadnjih par godina ima dosta problema u igri. Verovatno, ko zna šta mu se dešava. Ušao je u Real Madridu i otišao isto u velikoj konkurenciji. Nije se snašao, što je normalno negde za tako mladog igrača. I ja mislim da će on da se vrati uskoro, jer on je isto jedan igrač koji treba da igraš 10. godine u reprezentaciji. I koliko je važno za njega što je sada postigao ovakav... Pa uvijek je važno. Ja sam igrao napadača i kad igram dobro, ako ne dam gol, nikad nisam bio zadovoljan. Tako da za napadača, draže mi je da igram loše, ali da dam gol nego obrnuto. Tako da je veoma važno i važno i za nas da imamo igrače koji su u formi. Svaka čast Mitrović, ali ako mu ne ide, pa dobro, tu je Luka. Opet imamo i Vlahovića koji je u Italiji možda najbolji igrač tamo. Tako je, fantastičan. Ja gledam svaku njegovu utakmicu, onako on mi je nekako favori, da kažem, od napadača. Dečko ima sve. I kad igra tamo, on igra nekako drugačiji fudbal nego kad dođe ovdje kod nas. Zašto? Pa zašto, to je verovatno... Nije pitanje za nas, jel? Ne, nego verovatno je tamo malo organizovanije sve to, pa on dolazi do izražaja. Ovdje kod nas je nešto drugačije. Malo smo ga povukli nazad, čini mi se,
jel da? Pa negde nešto negde fali, neki početak je onaj... Da. Dobro, ko je tebi bio sa Slovenijom? Dobro. Pa dobro. Ajde da ne pričamo sve loše, nije baš bilo sve. Da, ne, ne, daleko od toga. Mi smo se zapričali sad šta može bolje i naravno... Iz želje da bude bolje. Iz želje, to je naša reprezentacija i mi bi voli da budemo prvaci Evrope. Pa bilo je onako, kolektivno su bili dobri, ajde da kažem. I ovi što su ušli, Ivan Ilić je po meni bio jedan od najboljih igrača. Možda je trebao da igra po levoj strani, pošto je levak, da igra levog, veznog, ne desnog, ali dobro. Tadić je onako, na momente da, ali ništa naročito. Ne znam, onako, svi ostali... Sem golmana. Golman je bio dobar, jeste obranio. Par šuteva, štoperi su isto igrali dobro, nisu grešili ništa. Dobro, kad kažemo štoperi, na koga misliš konkretno? Pa mislim na ovog, kako se zove... Ovo iz Italije, dečko, kako se zove sad... Mladenović ili što zoveš. Aha, jeste, Mladenović. On je igrao dobro. Mladenović bio odličan i u prvoj. Siguran je bio, tako da... Sva trojica su bila u neku ruku dobro. Sva trojica. Kažem, ja sam najviše navio za Ivana Ilića i pratio sam šta radi, kako igra. Možda bi mu bilo lakše da je bio na svom mestu nego na desnom veznom, ali vidi se kod njega da nije grešio, da je bio dobar, da je hteo da igra, da ima dobru energiju. Ma da, i hrabrost ima srce nekako, meni je to fantastično kad se vidi da imaš... I na kraju krajeva mi je ovdje u Nišu... Nismo imali takav talent, čini mi se. Možda smo drugi grad u zemlji, ali možda nas i niko ne poštuje na taj način. Imamo Ivana Ilića, imamo Andriju Živkovića. Imali smo još ranije nekih igrača tu iz Niša, mislim ranije u skorijoj prošlosti. Imamo selektora koji je iz Niša. Tako da smo jedan region vrlo ozbiljen. Koliko je pročitan Pixi kao selektor? On nekako ne menja taktiku od Katara. Kad viš da ne ide, menja nešto, a? Pa sad stvarno ne znam da bi tako nešto pričao, ja moram da ga čujem, da vidim koji su mu zahtjevi. Ja ono što kažem opet je da možda nam ekipa ne igra dobro, ne igra lepo. To što selektor kaže da smo imali posed ili da smo šutnuli 15 puta, ne mora da znači ništa, mi gledamo da li nam se sviđa ono što rade. A onako. Mogla i bolje. Što kažeš, da ne kudimo mnogo. Da ne kudimo, ajde da ispada tada zapravo... Sve u svemu, imali smo dve utekmice. Ona prva je bila malo teža protiv Engleza. Nismo bili tako loši kao ovu drugu, da kažem. I opet kažem, možda su i Englezi bili malo nešto, nisu pokazali ništa. Nisu ni oni, ali evo i juče protiv Danske ništa nisu i dalje. Pa to kažem, da. Tako da... Sve u svemu, Englezi 1-0 smo izgubili, ok, možda je mogli malo bolje. Protiv Slovenaca smo igrali prvo malo lošije, drugo smo malo kao bili aktivni i napadali više. Na kraju smo imali sreće, dali smo go. Ostaju nam Danci koji, evo, gledali smo juče protiv Engleza, bili su stvarno i oni dobri. Odlični bili. I uopšte nisu reprezentacije za podcenjivanje. I uopšte mi nismo toliko bolji sad od njih da ćemo da im damo 10. Dobro. Znači... očekujemo, navijamo za naše da sutra bar ili kad igraju utakmicu preko sutra, kad se to dešava, ako osvoje 3 boda, oni će biti na drugom mjestu i realno postoje realne šanse da prođemo dalje, što je opet super. Dobro, ali da li mora da menjamo nešto u igri? Pa, verovatno da. Dobro, šta? Verovatno trebamo da damo go više. Jel da, treba nam raspucani Mitrović, Vlahović ili kogod, neka pukne, neka pljusne, pa neka uđe lopta. Nekako, tu smo bili, čini mi se, ta napadačka linija nam je dobra uvek bila. Sad nekako neće ta lopta u goli, neće. Mi, ono što pričamo, mi dalje imamo 2 vrhunska napadača. Jeste Mitrović otišao u Saudijskoj Arabiji, možda je tamo malo i spori futbol i sve to. Ali taj čovjek je igrao tako u Engleskoj. On nije neki igrač koji trči puno. Znači, njemu to realno ništa i ne smeta. Imamo Vlahovića koji isto igrao u Juventusu, najvećem klubu u Italiji. Plaćen je 70 miliona eura, niko ne daje tolike pare bez veze. Znači, mi napadače kao napadače imamo. Sad, negde nam nešto fali što oni nisu toliko iskorišćeni. Dobro. Ostaje nam da navijamo da ti naši dobri napadači prorade. Jel da, da oni i da ima ko nekako da im doturi tu loptu, ipak neko mora i da im da loptu da bi oni ćušnuli u go. Jel možemo s Danskom? Pa, možemo, verovatno. Mislim, evo mi kao navijači očekujemo da...
da je ovo što je bilo loše, da je to prošlo, da su ušli u ritam neki. Nadamo se isto da će krenuti od prvog minuta da imaju želju da pobede, a ne da igraju posljednje nešto. A čekaj, šta je sad u glavi igrača? Ajde, sada ću da te vratim u one igračke vode, verovatno si i ti imao te neke utakmice biti ili ne biti. Šta je sada u glavi? Je li strah? Ili je, šta je, ili je prkos, inat, kako, jer sad to treba da sa njima malo razgovara i, ne znam, selektor na drugačiji način, i eventualno psiholog, ili ima psihologa? Pa, verovatno sad ima, u moje vreme to nije bilo. Nije bilo, dobro. Verovatno sad. Pa, znaš kako, Olja, Jer si imao takvu utakmicu, imao si koliko god. Igrati vrhunski fudbal zahteva mnogo pažnje i koncentracije, zahteva da budeš posvećen jedno 120%. Posvećeno znači da se spremiš za utakmicu, da treniraš dobro, da legneš na vreme, da jedeš na vreme, da si fokusiran na to, da nemaš problema privatnih, ne znam, ovakvih, onakvih. Mnogo stvari treba da se poklope da bi ti glava bila prisutna na igru. I onda kad dođe u utakmicu ima različitih karaktera. Neko to prevaziđe lako, nekom treba malo vreme da se opusti, da krene da igra ono što zna, neko ga uhvati frka, da kažem, i ne iščupa se cele utakmice. Naprimjer, pogrešiš u trećem minutu i sad taj strah od greške ili ne znam šta... Te blokira onda i ne možeš... Te blokira i ti možda malo teže izađeš ako imaš takav karakter. Ovo što se kod nas dešava je... Mi smo, evo, godinama unazad ta naša reprezentacija, svi navijamo za njih i svi ih volimo. Jeste. Ali nekako kad dođu da igraju u reprezentaciji, ne igraju onako kako igraju u klubovima i ne ponašaju se tako profesionalno kao što su tamo. Zašto je to tako, ko zna? Znači, pa dobro, sada je sve ili ništa, da? Tako je, imamo Dansku, ostanemo da gledamo tu utakmicu, da navijamo. Ako imamo sreće da prođemo da još malo uživamo u evropskom futbolu. I sada više ne zavisimo ni od koga, ali tako samo od sebe. Nama je samo pobjeda igra, ništa nema nerešeno, pa ne znam, ovi se ovoliko golova. Nema, pa pobjeda nam treba i onda smo prošli. I onda smo... Sve u svemu... Pošto futbol nosi velike emocije, zato i ovako pričamo o futbolu. Futbol je jedan sport gde svi ljudi su zainteresovani, svi su navijači. I svi su selektori, evo ja sam. Ja sam sad. I ja isto, ja bolje znam. Ali dobro. Jesi gledao još neke utakmice? Pa gledao sam. Ko ti se dopada? Pa po meni onako ništa novo. Znači, Španci igraju jedan ozbiljan futbol. Taktički, savremen. Sa jasnim stavom i zahtevima šta rade, kako rade. I evo imaju ono klinca od 16 godina. 16 godina imaju klinca, ali njima nije problem da igraju u Barceloni, da igraju u reprezentaciji. Uopšte nije problem i dečko vraća to, ali hoću da kažem da oni, kod njih godinama unazad postoji sistem, gde se taj sistem samo nadograđuje. Kako ide novo vreme, tako se sistem menja na bolje kod njih. Igra se brže, napada se na protivničkoj polovini i kad se izgubi lopta, probaja se da se uzme za 2 sekunde lopta, ako nije, prekid je. Ako ne, da, ruši ga, pa sad kako god, tako je. Igraju baš onako savremeni futbol i ja mislim da su oni jedni od favorita da osvoje evropsko prvenstvo. I po meni onako, pošto sam i tamo bio jedan period u Nemačkoj, ja i ovako gledam stalno Bundesligu, meni se sviđa nemačka reprezentacija, sviđa mi se njihov karakter, a... Više od toga sad u zadnje vreme, ajde, gledam više futbol kao navijač, sviđa mi se zato što su Nemci kao narod toliko vole futbol da je to neverovatno nešto. Oni puni stadion. Da su tamo na svakom stadionu, svako selo, meštani navijaju za svoj klub. To je malo kod nas ovako sad kad pričamo, kad dođe Zvezda Partizan, pa svi navijaju za Zvezdu ili za Partizan. Ja za Radnički moram da kažem. Ja sam Partizanovac, ali za Radnički navijam. Tako je. Ali mi je to u Nemačkoj vrlo teško. Znači, ako sam iz Niša, navijam za Radnički, naravno. Tako je. Možda mi bude drugi klub Partizan ili Zvezda, ali Radnički je moj, ja sam odavde. Evo, u Nemačkoj je to dobro i tamo su u svakom selu, u svakom gradu su puni stadioni, jer taj narod koji živi tu voli taj klub. Jeste, meni je sad recimo, to je jako lepo sada što si kazao i meni je fascinantno sada kad gledam, apsolutno su prepuni stadioni, onoliki stadioni koje god reprezentacija da igra. Meni se jako dopala Španija, sinoć, zaista, evo ih, ovo su naši navijači i ove karnevalska atmosfera na ulicama Minhena je meni isto fantastična, ali hoću da kažem da mi se Španija je
jako dopala. Kažu, Francuzi igraju dobro i ono što gledala ih činim, nisam baš neki utisak takav stekla, ali ja totalno nemam veze. Dobro, ali na kraju ovo što pričamo bit će možda iznenađenje neko. Jer ovo je opet futbol. Jeste. Ja kažem, sinoć navijala za Italiju, ali mi se Španija više dopala. U svakom slučaju, držimo palče, vel da, mi možemo do druge faze ako rešimo. Možemo protiv Danaca, ja mislim da će konačno da odigraju dobro, jer imaju kvalitet za to. Je li sad problem u glavi malo? Sad u glavi treba da kvrcne, samo da kaže sebi možemo. To su ljudi koji igraju dugo godina futbol, ne bih rekao da je sad problem. Svako zna kad igra slabo i svako to na svoj način prevaziđe. Danska je nova utakmica, nova tri boda, sve nova. Ako prođemo, svi su najbolji. Ako ne prođemo, kritikovaćemo ih opet. Da, bit će heroji nacionalni. I to je tako. A ako ne, onda će opet ovako da... Pa dobro, moramo malo da gunđemo. Nisu baš zaslužili da ih hvalimo skroz, ali dobro, na Evropskom smo prvenstvu. Nadam se da ćemo uspjeti i do druge faze. Mnogo ti hvala što si danas bio moj gost. Stvarno. Na prvu si pristao kad sam te zvala, bez obzira što sam ja, eto, lupetom i nisam neki stručnjak, ali dobro. Obećao si mi da ćeš da dođeš da pričamo o Realu. Jako važna stvar koju si uradio nakon karijere. Stvarno jedna lepa priča. Jeste, jako lepa priča da neko koji ima toliko iskustva i toliko znanja da reši, eto, da prenese mlađim ljudima. Meni je to onako priča stvarno fantastična i doći ćeš da pričamo i o tome. Mnogo ti hvala. Držimo palčeve našima. Pa se vidimo možda još, možda pređemo u drugu fazu pa još malo ćaskamo i o futbolu. Hvala ti zaista. Hvala. Goran Gocić-Stiljković, moj gost, bio. Muziku u nastupu slušamo pa se vraćamo.